Ja moram da kažem da opština Pirot ima izuzetno dobro i kvalitetno vodosnabdevanje i po kvalitetu vode i po obimu vodosnabdevanja. Problem su nam bile mnoge mesne zajednice koje su samo inicijativno, jer je tako nekad bilo, rešavale taj problem. Dakle, mnogi vodovodi seoski su pre svega bili u vlasništvu mesnih zajednica. Iz tog vremena potiče problem mesne zajednice Ponor da vrlo često, naročito u letnjim mesecima, nema dobro vodosnabdevanje i na njihovu inicijativu, na inicijativu mesne zajednice, mi smo pre nekih godinu i po dana održali sastanak i rešili da taj problem konačno rešimo. Odvojili smo sredstva u budžetu zbog jedne javne nabavke koja je otkazana i propala, mi smo malo i kasnili u roku, ali najbitnije je da smo sad obišli radove, da imamo kvalitetnog izvođača radova i da će selo Ponor dobiti kvalitetno vodosnabdevanje. Radimo 8 km potisnog cevovoda, investicija je negde oko 20 miliona dinara i sav novac je obezbeđen u budžetu opštine Pirot, znači što se tiče plaćanja tu neće biti problem. Želim da pohvalim ljude koji su ovde bili zaista vredni i organizovani i nema većeg zadovoljstva nego kad vidite da u 21. veku rešavate neke probleme i da ljudima koji žive na selu omogućavate iste ili slične kvalitete života kao što ljudi imaju u gradu. Dakle, treba uraditi i put, mi smo sad obišli put, put je u zaista vrlo lošem stanju. Treba napomenuti da je to regionalni put, da je u nadležnosti Republike Srbije, ali evo vidite kako se u mnogim mestima oni odnose prema putu. Deo puta je saniran, nadam se će doći i ovde na red, dakle treba imati put, vodosnabdevanje, zaštitu medicinsku, uverio sam se da autoprevoznik lokalni funkcioniše gradski prevoz, školu smo pre nekoliko godina uradili, drago mi je da sam čuo da ima nekoliko đaka, dakle treba omogućiti da selo koje ima blizu 400 ljudi koji ovde žive, da kvalitetno i onako žive kao da su u gradu.